Ovih dana, gospodine Zlatkoviću, stigla je dobra vest s obzirom da ste dobili nagradu Vukove zadužbine za nauku i dobar deo svog životnog veka vi ste posvetili upravo jednom ozbiljnom naučnom radu, rečniku pirotskog govora. Da. Evo da kažemo, koliko ste dugo na tom rečniku radili? Da najprije o tome kažemo, a onda ćemo se vratiti nagradi koju je dodelila Vukova zadužbina. Počeo sam da beležim 7. aprila 1965. godine i neprekidno radim do danas. Rečnik je izašao krajem 2014. a ja nastavljam da radim na njegovoj dopuni. Dopuna je, rekao sam da će biti možda dopuna u vreme kada je bila promocija, rekao sam da će dopuna možda biti 4 do 6.000 reči. Međutim, sada kako radim intenzivnu dopunu, ispada da će biti mnogo, mnogo više reči od 4 do 6.000. Ono što je saopšteno, što je odbor za dodelu Vukove nagrade saopštio, da je reč o najobimnijem rečniku, dijalekatskom rečniku u srpskom jeziku. Pa oni to kažu, ja nemam uvid, oni to kažu da je to tako. Dvotomno delo je tako. Da, dvotomno delo, 33.000 reči. Oko bilo je 1830 kompjuterskih strana, sada je to svedeno na niža, na manja slova, oko 1200 strana je ukupno, jedno plus drugo. Mnogo truda je uloženo da bi se svaka reč, ako tako mogu da kažem, prevela na književni govor, književni jezik. Da. Da li ste imali pomagače u tome? Pa, moglo bi se kaže, gotovo ne. Jedino u finalizaciji, kada tamo gde se meni čini nešto da ipak treba proveriti, imao sam sreće, moja urednica za rečnik iz glasnika, Svetlana Gavrilović, Užičanka, bio je to sjajan primer, ona je bila urednica, ona prolazi kroz to i ja nju pitam, pa se ona kaže, proganjajte pirotizme, ako ona nešto kaže da bi trebalo drugačije, kažem, nije li to možda erizam, tamo njihovo Užičanko, pa onda proveri telefonom ili bilo kako, proveri preko kompjutera, proveri Akademiji rečnik, pa se nekada ona pogreši, nekada ja, ali je to bio sjajan duo koji je obavio finalizaciju, ona i ja. Ona sa jednog sjajnog govornog područja, ako tako mogu da kažem, i mi nešto što ovdje imamo što je naše pirotsko. To je to. Dobar deo svog životnog veka ste posvetili sakupljanju onih starih običaja iz života naše kraja. Da. Dugo ste u tom poslu. Koliko vam je to pomoglo, recimo, da onda sada pređete na ovaj rad i izdate jedno tako obimno delo kao što je rečnik? Ja nisam prešao na ovaj rad, nego sam ga radio uporedo. A da bi mogao da uradim rečnik, morao sam sve da čujem, sve što se govori. Dakle, ako neko govori svoje snove, svoje strahove, o svom rodu, kako odakle potiče, govori legendu, psuje, vređa, mene vređa, nekad, negdje, neko pija, može to da uradi, retko je to bilo, ja beležim to. Ja ga grdim i psujem, a on pisuje. Recimo to. Bilo je toga. Dakle, sve što izlazi na usta naroda, ljudi, to sam beležio. Da nisam beležio to drugo i običaj i ovo i ono, onda rečnik ne bi bio kompletan. On bi se oslanio na jednu nogu. Ne bi imao dobru tačku oslonca. Ja sam baš sve obuhvatio i naravno ispitivao sam, kada ispitujem običaje ili bilo šta je u igre, sam skoro ispitivao u toku ove godine ili malo ranije ishranu, i dobijete reči koje se ne bi čule da se ne pita o tome. Reči koje su zastarele, koje su već izašle iz sećanja kolektiva. I ja i to zapišem. Tako da rečnik je nastao paralelno sa drugim knjigama mojim, a te druge knjige, odnosno taj drugi posao je osnova rečnika. Ne svi primjeri, nego najbolje primjere sam birao zabeležene. Dakle, iz svih tih drugih oblasti i oni ulaze u rečnik kao primeri na kojima se zasniva tumačenje reči. Ovo je svakako veoma laskava nagrada za nauku.
Dugove za dužbine. Malo pre kada smo se dogovarali za ovu priču, za naš razgovor i intervju, vi ste rekli da vam je takođe velika nagrada samo to što je SANU, Srpska akademija nauke i umetnosti, objavila vaša dela. Naravno. I to govori o kvalitetu onoga što ste radili. Čim je SANU prihvatila, to je za mene nagrada. Da je bila nagrada, ja bih zaboravio. Ali ne mogu zaboraviti da je prihvaćen materijal koji radi. Naravno, radite i dalje neprestano. Naravno. Istražujete sve ono što je vezano za Pirotski kraj. Jasno. I to je nešto što me čini radosnim. Postoji u meni jedna unutrašnja radost, jedna neprekidna vatra koja se ne gasi. Ja želim da čujem, da zabeležim. Nije mi važno da li ću da pešačim, da ću mu uhvati kiša, da ću preskočim jedan ili dva obroka, desi se mnogo puta i to. Jednostavno, zadovoljstvo mi je da sam svakoga dana uneo nešto novo, odnosno nešto, neko novo, neko zrnce iz te tradicionalne kulture koja sasvim nestaje sada. Dakle, kada možemo očekivati promociju dopune vašeg rečnika, evo za kraj da kažemo i to? Prvo, do sredine sledeće godine, to zavisi od mene. Kada ja budem gotov, zavisit će od fondova. A ako opština uključi, dogovori sa službenim glasnikom, najbolja varijanta je da ponovo Svetlana, ta Gavrilović i ja pregledamo materijal da se to objavi tamo. Juče sam imao jedan pozitivni događaj, telefonirao mi je glavni urednik svih redakcija leksikografskog izdanja ovoga službenog glasnika, Čeliković, Boris Čeliković, i on mi reče, kaže, ne brinite vi Zlatkoviću, mi ćemo brinuti o tome. Potrudit ćemo se da, kažem, ali da, najoptimalniji oblik je da se uradi drugo izdanje rečnika. Kaže, vi o tome ne brinite, kažem, ali to je preskupo, recimo se uradi 100 primeraka novog. Kaže, to ćemo mi raspraviti. Vi to je dobra vest. Radite. To je dobra vest, u stvari to je želja njegova, ali da li želja može da se ostvari, zavisi od mnogo čega. Zavisi od finansijske situacije glasnika, od mnogo čega, od političkih događaja, od opštine, koliko može se uključiti da pomogne.